Varija i Slađa na sceni, kreće prva Varija. On ima 23 godine, peva pesmu Zbog tebe, odomaćena u narodu kao Gaće. Tap 011. Ovde je Varijina drugarica. Dobrodošla. Bolje vas našla. Radila je Varija sa Milijem, jel' tako? Jeste, da. Oni su se pripremali za ovaj krug. Jeste. Promenila je outfit i izgled. Jeste. U odnosu na... Potrudila se. Da. Čak i možda neće mnogi ni prepoznati. Zbog tebe ja u prazan bazen bi skočila. Zbog tebe ja i fudbal bi gledala. Zbog tebe ja i kišu bi pozvala. Zbog tebe ja i sama bih ostala. Zbog tebe ja i 4 kile bih smršala. Zbog tebe ja i tapire bih slušala. Zbog tebe ja i bundu bih prodala. Zbog tebe ja tajne bih hodala. U vatru i vodu ja skočila bi. I nebo i zemlju ja spojila bi. I Bog bi se plašio kada bi znao. Što vodi da prva pesma bude energijski, jaka, brža, durska, pa onda tek neka balada. Da, pa valjda je bolje. Kako je reagovala na prvi krug, ono što je prošla prošli put? Dobro? Brzo dovoljno, da. U vatru i vodu ja skočila bi, i nebo i zemlju ja spojila bi, i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. U vatru i vodu ja skočila bi, i nebo i zemlju spojila bi, i Bog bi se plašio kada bi znao koliko te volim, koliko te volim. Hvala Marija, idemo dalje. Iz Beograda se prebacujemo za Sarajevo, Slađa Zupčević. Peva pesmu Zar je svemu kraj Verice Šerifovića, inače je Slađa u timu Marije Šerifović. Ovde je mama, dobrodošli. Dobroveče. Kako ste vi? Odlično. Lepo vam je to stoji. Hvala. Da vidimo šta je vaša ćerka pripremila sa Marijom. Da. Vežbala? Jeste, jeste. Jeste ili jeste? Zašto, dragi, svake noći ti odlaziš njoj? Tužna sam ti, o živote moj. Suze moje, nek ti sude, drugo idi, nek ti bude. Suze moje, kaznit će te moja ljubavi. Kraj, zar je svemu kraj? Bravo! Moj život te sad mi snage daj. Prelepo! Kraj, zar je svemu kraj? Tvoj zagrlja. Bravo! A upre! Snežana, aplaudira. Dobija ona 3 glasa. Jelena, Đorđe i Snežana su za sada pozitivno odrevali. Vi se opustite, samo dobru energiju šaljite, ništa. Kraj, zar je svemu kraj? Moj živote, sad mi snage daj. Više u tvoj zagrljaj, nikad više u tvoj zagrljaj. Hvala. Hvala, Slađo. Idemo dalje ponovo. Varija Topalović iz Beograda, 23 godine. Duguješ mi 2 života, Aleksandra Prijović. Jeste. Druga pesma, balada. Pošlo tvoje, ja ću dalje sama. Umrla sam 2 put s tobom u godinu dana. Kao metak kroz gole grudi prošle svaka tvoja laž.
kažeš nemaš prava ni da me pogledaš. Duguješ mi dva života, a ti još uvek glumiš Skota. Kao da te bolja sudbina na kraju čeka. Pa neka mi srce stane, ostavljam ti svoje rane, da te grešno bolem do veka. Za sada na Variju ne reaguju. Nema glasova. Nadamo se da će biti. Deluju poprilično onako. Ne znam kako da to nazovem. Ne možemo da prepoznamo. Mislim, šta može da se sve očekuje? Videla si kako su reagovali ovde, kada je slađa, od me bile 1, 2, 3, 4. Sad to možda znači nešto i ne mora. Duguješ mi dva života, a ti još uvek glumiš Skota. Hvala, evo čuli smo i Varijinu drugu pesmu. E, sada, opa. Ajmo malo. Ajmo malo, samo da ja najavim. Ostavljena ja. Da. Mislim, pesma Ane Bekute. Jeste, jeste. Da. To je dobra pesma. Slađa voli scenu, osjeća je. Jel ona ima tu neki piercing kod usta, jel? Ima, ima, da. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Ostavljena ja, nemam nikoga. Ana Bekuta je reagovala na svoju pesmu, mislim njena pesma, ali na slađino pevanje, dala je glas. Za sada Dragan nije dao nikakvu potvrdu još. Dragan, ovaj Stojković, znate ga? E, on nije još dao. Pa da. A možeš i dati. Ostavljena ja, nemam nikoga. Da vidimo, 5, 3, 4. Beže, beže to malo. Evo ga, 6. Slađana Dupić i Marija Šerifović idu direktno u peti krug. Čestitamo, devojke, sjajno ste odradila ovaj posao. Žiri je to nagradio i ono što najvažnije, Slađa je to izvela onako kako treba. Samo dva glasa za Variju Topalović, Beograd, 23 godine. U, nedovoljno, nedovoljno. Da, Milijeva takmičarka. Dobro. Ajde Bekuta da čujem, pogotovo što je pevala ovu drugu pesmu tvoju. Pa, sam je ja Slađo. Slađo, bilo ti malo nisko pa su izlazili u prvom onom u strof neki čudni tonovi. Mogla si da podigneš ovo za pola tona, bilo bi mnogo lepše. To je moj utisak, iako si ti neosporno sjajna pevačica s dušom, sa emocijom. Nema falševa, ritmički dobra i misli, vidim i oslabila. Koliko Slađo? Nema više, hajde još danas. Da, nema više. Pa još da. Uvijek nedovoljno, ali dobro i polako idem. Odlično si, na koliko dobrom si skinula putu? Kilograma? 15. Pa, 15, bravo, bravo Slađo, svaka ti čast. Pazi, to su muke Tantalove, ja znam. Pa ja, sa žicima će prije otići. S druge strane... Hvala.
S druge strane, Varja reče nedovoljno dobro, žao mi je, nedovoljno. Ima tu svega pomalo, ali ničeg konkretno. Malo nesređena interpretacija, iako nisi nešto falširala. Mislim, sa intonacijom dobro stojiš, ali sa interpretacijom to mnogo više mora da se radi. I vežba. Hvala. Boske. Broj jedan kandidat, nije to bilo toliko strašno koliko sam ja imao želju da mog kolegu producenta ovdje jedinog u žiriju častim jednim glasom, jer on to i zaslužio. On se pa ne ljuti. Pa jeste, vi ste ekipa, vi ste tima. Ovdje se samo ja tužem da sam sa Milijem ekipa i tima. U stvari ste vi ekipa. Ali ti kako jesam ti od drugog kandidata? Ti krije. Vi se čujete uveče. Ti se čujete posle radnog vremena. Vi namigujete jedan drugog. Vi ste u dosluhu, a ovdje sam samo ja na tapeti da sam ja jedina. A jedino kandidat možda dobije 6 glasa kad Mili ne sedi ovdje. Čim Mili sedne ovdje tu od šestice, nema Mili, ništa. Ne, znači, Viki... nisi jedina, ali si jedna od... Ne, ja sam... lepo si to objasnila. Ja sam sama za sebe. Ne, samo da ti kažem. Ovde... Sama za ti sebe si... koja se dogovara. Samo da raščistimo, nije 6 glasa, nego 6 glasova. 6 glasova, dobro. I ima još jedna stvar, Viki. Gimnazija Jovan Jovanović. Ljubim te, nemoj na mene... Šta? Nemoj na mene natrčavati, ja sam iskren nevin. Ja kažem. Pa si da, baš ti se dopala ova kandidatkinja broj 1. A ti čutiš pa ga podvališ, poslije ti džavo kriv. Koga sam podvalila? Kome sam šta podvalila? Pa ne znam, ali sama si rekla da ti isto kad jeste, se dogovaraš onda. Jeste, mene obtužuje da sam u ekipi sa Milijem, da Mili glasa za moje Mili, kandidate. Kako? Pa sam ti sad oljuljio kandidata pre toga. Naravno. Pa si me napadala... Naravno, i nemoj da te više to ponese pa da za sljedećeg ne glasaš, pa da bi se njima dodvorio. Ja. Dobro, dobro. Pa ima mi njima dokazao i pokazao kako nisi sa mnom u Viki, ekipi, ja to nemoj nego glasaj ne, ne, popravdi. Ja popravdi i talentu. Je. I talentu. Da. Dobro, reći ste tačke tu. Prve, eto, zato sam dao, nije to bilo, Bog zna šta, ali ajde, neka fina cura imate, hvala Bogu, pjevaćeš ti još dugo vremena. Hvala. Što se tiče Zlate... Slađe. Je zlato. Slađe. Slađa, da, izvinjavam se. Stavi naočare, molim te, budi molim. Prema televizijskim gledalcima, budi u redu. Popović, ja se izvinjavam djevojci, jer moja najbolja namjera je da hoću da pohvalim i sad si mi pokvario merak, nema dalje. Evo, sad moram reći. Vidi onaj, da budem iskren. Čuje se jedan ogroman rad, čuje se da si ti to vježbala, naročito prvu pjesmu, drugu pjesmu je mogla mnogo, mnogo bolje to. Ali u prvoj pjesmi moram pohvaliti, Marija ti je ukljukala ili si ti sama Vericu do te mjere slušala da na momente isto kao da Verka pjeva. Što je dobro. Mada sam ja, da budem iskren, očekivao jednu stvar od tebe. Svi vi koji dobro pjevate, koji imate vokal, koji možete dinamički da raznesete, što kaže Miki, Mili, ja se izvinjam što koristim tvoj izraz, nije mi, ali dobar je. Može i Maco. Maco. Znači, prosto ne mogu da vjerujem da si sve vrijeme pazi, ti imaš vokal, pokaži to. Sve je bilo drugo fenomenalno. Šta sam govorila, Saša, sve je bilo. Pa što sa Popovićem raspravljaš, pusti to. Pa nego s kim će? Pa s Milije. Nego s kim će? Na mene viče. S tobom, majstere, s tobom. Pa znam, ali nema potrebe. Ona je tačno dozirala jačinu vokala sa... Jo, sa jeste, pa onda ispadne ravna crta tako koka je. Ti sviraš ne, kolo. Ne. Jeste. Je li to Beethoven? Pa... Tararara, a umjesto tararara, tararara, nije ni tako. A nije tako. A da je stavila mikrofon kod usta, onda bi Ana rekla, ja vama vrišti ovo, pa znači. Kontra si, poslušaj me, Marija će ti to dobro objasniti. Divno si, sunce moje, držala mikrofon, divno. Nema dinamike, je odpisanje mikrofon. Eto, dok ja ne znam. To nije dinamika. Marija te spremila stvarno, Maki,
svaka čast za prvu pjesmu. Jeste. A sve si bacila na prvu, tu si dobila glasove. Na druga pjesma... Nisko joj je bilo. Druga pjesma je mogla nisko. Malo to... Ali dobro, strašan si vokal. Ali nemoj to pokrivati i sakrivati. Molim te, dobro. Pusti da otpane, da se da sruši ovo. Da nabuši po otpane. Da se sruši plafon. Tako. Ne mogu više slušati. Viki, molim te, hoću tvoj... I tako bi ti ja rekao, odličan si, Boga mi. A Viki... Sam nje ja. Se pazi u da. Daljem takmičenju. Viki, molim te, taj tvoj milozvučni glasić, ajde da Moj čujem. Milozvučni glasić da. Ovako. Ne znam ili da li je kod ove kandidatkinje trebalo to da bude nešto što treba da se desi, ali se ovde desio samo falš. Ovde se ništa više nije desilo, izvini dušo, ali stvarno... Čak nije istina. Falš je bio, zaslužio dva glasa, ali je i plesala i trudila se i dala sve od sebe. Da si se trudila, trudila si. Tako je, Mili. Ali nedovoljno. Jeste, ali nedovoljno i to nije bilo, pogotovo kad je pored tebe stajala ovakva devojka, Slađo, ti si bila fantastična, kao što rekoše kolege, u prvoj si pesmi razvalila, a druga je bila onako, nije to loše, ali nije ni nešto ekstra. Pa refren je bio bolje od strofe, to znamo, to smo svi čuli, to je to što je. Tako da evo konačno da neko dobi i šest Mili glasova. Mili i Viki sarađuju dobro. Mili, vidi, pošto nas svakako optužuju da sarađujemo, molim te nemoj više da ih slušaš pa da ne glasaš. Glasaj, njih ubediti nećemo da mi ne sarađujemo, nego samo glasaj kako treba da glasaš. Samo realno, molim te. Gledaj, jedini klan sam ja sam sarađujem, zato dobro, što Mili, 50 evra pre svake emisije. Pa ja ću ti dati 100 all glasa, druže. Ajde. Đorđe, izvoli. Varija nedovoljno dobro. Vidi se ogromna želja i onda si negde tamo već u prvoj pesmi imala jedan prolaz vokalni koji ti je pobegao jednostavno u nekom visokom tonu i posle toga se nisi vratila na kolosek. To je moj utisak. Šta tebi da kažem, majke? Šta tebi, čovjek? Ti nisi slađa, ti si najslađa. Bravo. Hvala. Bravo. Super, dobro. Jelena? Varija, prvo imaš interesantno ime. Moram to da primetim. To je vuče korene odakle? Crna Gora. Rusko je ime. Rusko? Jeste. Znači slovensko je poreklo. Prelepo ime, baš interesantno. Smatram da je večeras tvoje loše izdanje samo nemar i nerad tvog mentora. Od tvog izbora pesama, pevanja, stylinga, ponašanja, sve je bilo pogrešno. Istu rečenicu. Samo da si imala nekog ko će te usmeriti i ukalupiti na pravi način, sve bi bilo mnogo drugačije. Pogotovo što si mlada i očigledno muzikalna, ali neka to ide njemu na minus, a ti nemoj da odustaješ. Ja to retko kad kome kažem, obično kažem nemoj da se baviš ovim poslom i nisi ti za ovaj posao, tebi to neću reći. Dobro. Slađo, videla sam to backstage-u pre početka svega ovog i iznenadila si me. Naletela sam bila, ako se sećaš na tebe, iznenadila si me kako si izgledala. Bila si totalno drugačija prvi put kad sam te videla. Bravo za onog ko je radio na tvom stylingu, pretpostavljam da se Marija potrudila zajedno sa tobom i sa ekipom ljudi, verovatno to se tako vidi, ali molim te, nemoj da stojiš kao punjena paprika, našla se vila u čem nije bila. Znači, opusti se, bez obzira što si tako se sredila. Nemoj da izgubiš od onog svog šarma. Ono tvoje. Vrati mi ono tvoje. A vidi kako se ljulja. Ljuljaš se prvo, kao da ne znaš da se ponašaš u toj prelepoj i haljini i kapici, mnogo ti to dobro stoji. Molim te, nađi način da deluješ prirodno u tome, zato što ti top izgledaš, moraš na sceni da izgledaš top. Nekako se ponašaš kao da ne znaš kako da se ponašaš, super izgledaš. Mora, probuši kašiku, mora. Kašiku, dobro, 15 kila, dobra je, čuti. Kašiku, koliko si skila? Izvinjam 15 se da čujemo kilogram. Nju. Pa nemoj ti da govoriš, ona će da kaže. Rekla je. Pa već sam rekla, 15. Koliko, 15 kila, jel da? Ne čuje ona. Znam strašno onda kako sam tek izgledala. Nije malo prebio na čas. Da.
Ali... Kod Marije sve ovi što skidaju po 15, 20, 50, 60, 70 kila. 80. 80. Krstinja 80. Prešli smo 80. E, videćemo je, videćemo je za koju... Biće, biće. Dobro, slađa nam nije u toj kategoriji, ali slađa, pošto je ovo muški svet, gde oni diktiraju i postavljaju pravila, žena, nažalost, pored toga što mora da bude talentovana, pametna, majka, supruga i tako dalje i tako dalje, mora i dobro da izgleda da bi imala prođu u ovom muškom svetu, tako da moraš još da smršaš i tvoj najjači adut je tvoj duh, tvoj vrcavi duh, tvoj jezik, brzo potezni um, pametna si kao pčelica, koristi to. Što više pričaš, šta si mi se tu ukočila? Pričaj sa nama, jer ti kada progovoriš... Ko će doći riječ od tebe, hajde. Čuti, ti kada progovoriš, ti si pobedila. Dobro, šta si u horoskopu? To te nije pitala Jelena. Jest prošli put ovaj. Jest prošli put. Pa čekam ja da vi završite, pa da onda ja počnem. Da ne prekidam. Ajde, pa prije svega da se zahvalim svima na glasovima, na savjetima, što kažu čovjek uči dok je živ. Tako da prihvatit ću svakako vaše savjete, zato ste i vi tu. Malo sam uzbuđena zbog svega, nisam baš očekivala jer sam danas bila prilično nezadovoljna sobom na probi, pa vjerovatno i to moje ponašanje i lilanje baš to je uzrok toga. Uglavnom, emocije su me neke ponijele. A htjela sam još da dodam, pored pomoći i podrške Marije za mršanje, ja sam također zalijepila i našu divnu Jelenu Karleušu na frižider, pa kad krenem nešto da jedem, da vidim kako treba. Da, srce moje. Ljubavi moja. Pa da bilo onda prošli put, ajde još danas, sad nema više. Gotovo, kraj. Da, ova njena, ovaj njen duh. Duh je tvoja velika, najveća vrlina. A meni prvu pesmu si otpevala, Marija, ti se bolje razumeš, ali na momente stvarno kao Verica da je pevala predivno. Dobro, Marija, da čujemo tebe. Sve što ti je rekao žiri, u pravu su, ja sam zadovoljna, stvarno si prvu pesmu otpevala maestralno, nisam sigurna da je ovu pesmu ikada iko peva u takmičenju. Ne makar da se ja sećam i ne makar da mi ostane u sećanju. Ja znam, nije. Nije? Bravo, Slađo, bravo, idemo dalje. Hvala. Jako, zip na usta i idemo dalje. Zip. Idemo. Mili, ja mislim da mentori treba da pričaju u stvari o svom kandidatu. Pa ja uvijek pričam samo o svom. Ma naravno, šta se tu ima pričaš? Sad Popoviću, pusti ga, ne kaže, ima on svašta da se obrati svima nama. Pa ne, može da priča o vama i o svom kandidatu. Šta je sad? Kad si već spomenuo to, da se mojim dragim, obožavanim kolegama obratim. Tako. Kad ste me pitali prošli put šta treba za 6 glasova, da. E to je ovo što je Slađa. Smislio si. Tako je. To je se nešto desilo. Znači, jednostavno nas je pročistila, njena energija je prešla preko nas, ona nas je podigla, niti ona plesala, niti ona nešto previše se... Ti meni sve ličiš više na Trgovčevića, to majke mi. To je to što... Ja očekujemo 6 glasova. I svako ko bude tako nastupio, od mene će dobije 6. glas. Ko ne bude, neće. Tako da ja se izvinjam, ali kad ste me već pitali... Samo oštro. To. Pa nisi oštro. Nas baš ubedio i nisi nam baš objasnio, ali ajde. To, pa ti premotaj pa par puta kad nema čuješ, možda ukapiraš. Ja sam, nema razloga, mislim, ja bih kupila da bi ja motala. Ali ste lukavi. Dobro, Niki, dobro. Pa nemojte dalje, pričate. Pokušaj, super, ali falša je bilo. Slađo, samo momenat, žiri. Ja te puštam dalje, Slađo, prema tome. Odbi, bre! Odbi! Pa to je 7. glas, Slađo, da znaš. 7. Bravo, onda mogu ćevap, ja sam rekla ako dobijem ćevap, dobijem 7, idu ćevap. Ali 5 ćevapa bez hleba. Ajde, dobro. Ajde, bez hleba. Znači, 5 ćevapa i kupus. Jeste čuli? Mazni ti, ne, 3 ćevapa, nemoj, 3. Dobro, 3. Mazni ti peticu za svaki slučaj. Pa ajde, nek bude 4, da ne bude Srbija. Ali znaš kako će da pobedi na ovom takmičenju? Ako prestane da jede meso. Ma Slađe, samo pevaj ti. Ma samo meso. Sve ja to pratim. Tako. Da, da. I sve vas volim. E, samo jedi meso, od mesa ćeš da mršaviš, da znaš. A, sigurno. Ali ovaj panda od cirkona na reveru, da li to treba pojasniti Marija ili je sasvim dovoljno? Nije nas čula Marija. U svakom slučaju, da kažem ponovo, može. Rekoh Marija, ovaj panda od cirkona na reveru, to je zaštitni znak. Soy Joe, tako je.
Još jedan panda na ruci. Da, da. Ako nije žiri video, možda sa ove daljine. Bravo, slađo, još jedan. Kamera bravo, je svakako usnimila. Originalno, nema šta. Dobro, devojke, to je to. Sa tobom se, bar za ovu sezonu, rastajemo i tako je žiri rekao. Prema tome imate razloga da se večeras i veselite i da se trudite da budete bolji. To je to. Naredne pesme, naredni izvođači, naredni mentori. Ko će sesti tamo pored Milija?